ovog sveta, mogućina prava od 18 leta. Isti je kućale od glave do pete, devojke ga vole, očevi mu prete. Šta reći o njemu, momaku nikad, od najbolje kažu učio zanat. Od 100 devojaka, baš ga voli svaka, vredi evra milion, tati šampion. Vredi evra milion, tati šampion. U svemu je najbolji momak prva liga, on je moja sorta, on je moja briga. Isti je koćale od glave do pete, devojke ga vole, očevi mu prete. Šta reći o njemu, momaku nikad, od najbolje kažu učio zanat. Od 100 devojaka, baš ga voli svaka, vredi evra milion, tati šampion. Vredi evra milion, tati šampion. Zanat. Od 100 devojaka, baš ga voli svaka, vredi evra milion, tati šampion. Vredi evra milion, tati šampion.